Kakvo je stanje do sada, kakva je izlaznost? Detalje. Stanje je redovno, izlaznost je dobra. Do 16:15 časova izašlo je 425. Od ukupno koliko imamo upisanih u biračkom spisku 938, znači do 16:15 je 425. Da bi se ispunio procenat 51%, treba da bude 470. Znači, to su još 45 birača do 20 časova. To je za sada. Stanje je u redu, nema nikakvih problema, nikakvih svađa i to je to. A da li je dolazio neko iz opštinske izborne komisije kao u vidu kontrole ili ste dobijali neke pozive čisto kao neki nadzor? Dolazili su dvojica, ja im tačno ne znam ime, koji kad smo bili sad ovo za spisko je za odlučavanje. Samo su rekli da obratimo pažnju posle kada se otvara kutija, da se one kutije ne važeće prvo njih, pa onda sve ostalo. Imamo jednog člana koji je izjavio do 11 sata da idu kući da ga intervjušu. Ja sam poslao trojicu iz raznih stranaka i oni su to uradili, ja sam to konvertirao, voskom zapečatio, odvojio posebno i to će, taj će isto član da se računa u ukupan član izbirnog spiska. To je dobro što ste pomenuli, dakle, kada su u pitanju invalidna lica koja nisu u mogućnosti da dođu na ovom biračkom mestu, vi pretpostavljam izlazite u susret i izlazite na teren, tako? Ako on dođe do 11 sata da ga prijavi, a ima pravo da pođe sa svojim pratiocem, ako nije sposoban da on tu umesto njega glasa. A ako hoće kući, da da izjavu kao što smo imali jednoga, i pošaljemo trojicu odavde, ja šaljem trojicu člana iz tri različite stranke i oni na licu mesta kod njega to uradaju.